napisao knjigu pod naslovom U čeljustima kurve del Ponte. Ovde igra reči Karla Kurva. Kurva na srpskom znači prostitutka. I tu je jasna simbolika. Karlu del Ponte smatram u pravnom smislu prostitutkom, jer se ne drži pravnih principa, gazi ih, gde god stiže, vodi antisrpsku politiku, želi da sudi celom srpskom narodu i pravi selekciju lica koje će krivično goniti pred ovim sudom po toj osnovi.